za 7 dana odmah kad se rodi. Što je čekao? Znači oni su bili zajedno. A živjeli su zajedno. Ne, živjeli su zajedno 4-2. Prvo djete pa prošle 2 godine pa drugo djete. Zajednica u bolnici možda stavi NN bez partnera. I stavila je. Stavila je. Iz nekog razloga je stavila. I nastavili su da žive zajedno. Djeca nisu blizance, raskaj 2 godine. Znam, ali vidi, Mićo, znaš što ja mislim? Evidentno je da je majka na neki način problematična. Ali je bilo suludo da on sinoć, gde prvi put upoznaje dete, još ga zatrpava informacijama, pritom je majka i preminula. Ja sam samo postao pitanje da bude... Da, tako da će sigurno biti tema to, 100%. Možda ćemo... Pa ima, ja sam se takvih priča nagledao na onom drugom mestu. Pomirili da ima još jedno dete, pa se opet posađaju još jedno dete, NN. Eto, odgovora na 2 NN. E, pa to nam nije odgovorio, mogo je da iskoristi par minuta da malo više obi... Bio je u dva... Ljudi! U dva navrata je imao priliku bar malo da priču o tome. U oba navrata sam video da je izbegao, eskivirao odgovor. Pa dobro, eto, neka bude da nije vremeni mesto. Kad je rekao da je majka odlazila od kuće i da danima nisu znali gde je. A bilo je suludo da mu sve te informacije sinoć saspe u glavu. Ne, ne znači, naravno da ne znači. Najlakše pričati tako želimo. Ne, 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 ali u svakom slučaju sinoć je bilo puno. Evo, djela. On je rekao da je radio u Italiji sad. Evo, pitanje za Mijunu, neka ona kaže svoje mišljenje o ovome. Pa ti, ja se slažem, Ivane, sa svim ovim stvarima, sa što si ti rekao. Takođe, ja sam sve vreme plakala iz ne znam kog razloga, nema pojma, zbog Ćube nekako, jer bilo mi je žao Ćuba u tom momentu, previše, ali nekako mi je njegov otac sve vreme... Nisam videla emociju kod njegovog oca, ne znam kako da objasnim, kao što sam i rekla, više mi je delovo nekako zbunjeno od kamera, kada god se postavljalo pitanje vezano za to, socijalni rad, odlazak, pa to nećemo, pa krene da priča, pa priča imena tetke, babe, druge tetke, dece, mislim, kapiram ja Ćubu i to zanima, ali je bitnije bilo se sazna zašto je ostavljen, šta je bilo sa mamom i njim, zašto su se posvađali, zašto se on nije borio, zašto nije tada tražio DNK. Nekako sve bitne odgovore su eskivirali, da bi on pričao o Instagram profilima, o TikTokovima, da ga je tražio preko Facebooka, da je slao pare 2 godine tamo nekome, mislim, kao da ti ne znaš ko ti je sin, pa šalješ tamo nekoj osobi preko društvenih mreža, navodno 2 godine, ne znam, sve mi tu smrdi. Ma smrdi i to, šalješ nekome ne može da se prevari, nema šanse. Kako je sad video svoje dete i znao, to je to bez te. Da, te 2 godine dok je slao ovo, mogu da pita tu osobu koja je slao pare, mogu da vidim ja tu decu, da vidim nešto. To sad nije bitno, bitno su oni našli, pa će oni nastave dalje. Naravno, da. Nek oni to rešavaju, šta je, sad mi da pravimo njemu ovde zbrku u glavi, da on pravi sebi cirkus. Ja ne pravim zbrku, ja pričam svoje mišljenje. Kad izađe napolje, on će da nastavi sa njim odnos i on će da vidi šta je i kako je. Tako da mi sad njemu punimo glavu ovde, da li je to, jeste. Ne znamo ništa što se toga tiče, oni su se našli i oni će rešavati. Ok, ja sam izdala svoje mišljenje, najviše bih volila sve bude kako treba kad oni izađu, da sve to bude kao što mu je tata rekao, da mu prepiše i kuću, da mu se sve postavi i mamino nasledstvo koje ti je prepisano. I to sad kad znaš, to je sve super i sve bi to bilo odlično da tako bude. Da će Bog, ali ne znam, mi sad ono pitani smo za komentar, meni je bilo dirljivo i tužno, ja kažem da je meni to bilo čudno s njegove strane, ti si naravno bio zbunjen jer si i dete i nisi ti meni izgledao kao da nemaš empatije, emocije, nego si mi bio previše zbunjen. Naravno i meni sad neko ovde dođe, nisam videla nikad u životu, ne bih nija mogla pokažem svu ljubav, da sam živjela sa nekim drugim 18 godina, što je normalno. Tako da, eto, to je to. Hvala. E, pitanje za... Za Stanića. Kako se osjećaš, Uroše, kada te milionski auditorijum proglasa... Izglasa, tačnije. Proglasa. Izvinjavam se. Izglasa za najvećeg... Proglasa ili izglasa? Ja sam se ispravila. Izglasa. A, lapsu si napravila. Izglasa. Ali ti nemoj da vređaš Đoleta, pričaš da je smradi Ološ, jer ti si dečko koji ne vređa, mala dete.
kada si, kako se osjećaš... Zašto je pošto lažo? Naravno, naravno. Ja ne znam, da li ti umeju da formulišu pitanje? Ne umem. Pa mislim da učite. Kako se osjećaš kada si dobio tu titulu najvećeg lažova elite? Čekaj, pet put mi postavljaš pitanje, samo drugačije radosled reči. Šesti put. Odgovori na pitanje, na to je to. Na koje od šest? Da proglasam, izglasam? Odluči na koje god hoćeš. Pa ja ne znam što znači ti reći. Ti bi najprej razumeo to prvo iskreno, pitanje, jer si ti... Nije mi jasna definicija i redosled reči u toj rečenici koju si ti postavila. Ja ne znam da u srpskom jeziku i književnosti postoji reč proglasam. Da proglasam. Pa ja ne znam što znači reč proglasati. Ja odgovorit ću, ajde, pošto sam ja inteligentan, pa ne moraš da mi... Bravo. Pa ću te lapsuse, inteligentan sam jako. Mogu da skapiram i umem da čitam i da analiziram ljude i da imam maslovitu maštu, imam jako dobru memoriju. Ajde, ajde, odgovorit ću. Pa, pređe na... Na stvar. Kao što si ti prešla sa Stanislavom, mogu telu na stvar, ajde. Prešla. Tako. Svoje mamom, što ću ja preći pičkati mamom. Moje mamom. A još jednom recimo. Moje mamom. A još jednom spomenu. Što mi spominjete mamom? Ajde, spomeni još jednom. A što se od što radiš? Ajde, spomeni još jednom. Ja ne znam koje meni postoji pitanje. Ajde, spomeni još jednom. Kaj uzvratim, vređaju, gađaju, vređaju, nešto je ovo. A još jednom me vređa, a još jednom nešto reći. Ja nisam nikoga uvredio, ja ne upotrebljavam psovke. Odgovori tako je na pitanje da deo gledalca, to je nečega podrška, je glasa za mene. Ja imam ništa protiv toga. Slobodno, svako ima pravo da glasa. Ovo je demokratska i slobodna.